dosta se ovo oteglo, jedva čekamo da počnu borbe. Da, nestrpljivi smo da počne ovaj derbi trećeg kola između Crvene zvezde i Radnika iz Bijeljine. Sve se oteglo. Izgleda da čekaju svi da zađe sunce. I nekome će i pre vremena zaći prva runda. Neko će doživeti pomračenje i pre zalaska. Prva runda. Da, dobar napad Rahimića. Levi, desni, levi u stomak, pa desni u glavu. Odlična kontra Vladimira Beriša. Sad ja ne znam koga će oni da čuju, ovde ima dosta dobacivanja za njih, a oni ne čuju ni sami sebe, ni svoje trenere. Ali valjda publika kao i uvek najbolje zna. Dosta je to preko ramena, preko ruku, tako da ja nisam video čistog udarca. Sada je Beriša zadao prednji direkt čist, povezao je dva levi desni. Kontra Rahimića prednjim aperkatom, prednji aperkat spor, desni kroše Rahimića, desni kroz direkt u pleksus. Opet spor Rahimić, ovo je situacija za Berišu da on zada preciznije, nešto je preciznije Beriša da zada te udarce, izvukao se, opet široki. Opet oni ne slušaju što im se dobacuje, dva dobro povezana direktar Beriše. Opomena za držanje. Držanje. Sad to je desni iz daljine Rahimića, koji je pogodio. Dva povezana direkta Vladimira Beriše. Nedozvoljen udarac, opomena za Rahimića. Dosta prljava borba za mlade školovane boksere. Sada dobar napad Vladimira Beriše. Sa duplim prednjim direktom i desnim, sada još jedan. Sada i Rahimić uzvraća istom merom. Čini mi se da on forsira taj desni direkt u pleksus. I to sada je uspešan. Sada je dobar prednji, dva povezana direkta Beriše. Opet sada u prednosti je Vladimir Beriša u ovoj rundi. Više zada udaraca, naročito na kraju, čini mi se kraj ove runde, imaš desetak sekundi do kraja. Otegla se kao gladna godina. I kraj. Kraj koji im znači više nego godišnji odmor. Da, tamo je nastradala i reklama. Dobro je dok neko od njih ne nastrada. Da. Ne znam, sad i peče ovo sunce, sreće na zalasku je. Da. Ovo su, Mujo, sigurno ti to ćeš nam bolje reći, teški uslovi za... Pa nije, temperature odgovarajuće, da, jedino što nije ovo prekriveno, ali ne, temperatura nije dozvoljavajuće, tako da... Svakim danom od 18 časova, besplatno, za sve do 18 godine. Znači, ovaj boks je inače težak sport. A u Beogradu svetsko prvenstvo u boksu od 24. oktobra do 6. novembra. Najavljivanje svetskog prvenstva zvaničnog spikera, koje će se održati od 26. do 6. novembra, 26. odnosno 26. oktobra do 4. novembra. Pa to je prekratko. Druga runda. Odmah je krenuo Rahimić, valjda zna da gubi i onda... Ne, hoće da ga prepadne. Ovde, ko koga prepadne, taj će da povede tu rundu. Znači, ključ je... Početak runde je ključ. Jeste, Vladimir
Vladimiru Beriše podignuta kacika, tako da mu je došlo do izražaja ovo čelo. Sa Premnickom, ko se dobra dva direkta Rahimića, čini mi se da on dobija ovaj prvi deo runde, ove druge runde. Ne čini mi se, to sam siguran, skoncentrisaniji je, krenuo je brzo, valjda ga svu koncentraciju koju je imao Vladimir Beriše do tada, ako ušte imao, baci u vodu. Da. I krenuo je snažno napred. Evo, oporavlja se Beriše. Evo, oporavlja se, a ispušta ruke. Sad gleda u trenera šta da mu kaže, neće ništa. Kao da je Beriša i umoran, kao da nema snage nije, u ovoj rundi. Nije kao, nego ne može da diše. Eto, ostavio sam, rekao sam to kao ostavio sam mogućnost da možda ipak grešim. To je da, evo, opa, bravo, bravo, evo, pa ako nema ništa od boksa, onda ćemo neke... Ko kaže da je umoran? Da. Ali je posustao, malo se potrošio, sad će onda se povrati, nadam se, tu nema još pola ove runde da radi ovom prednjom rukom i ovaj i da ove silne napade Rahimića, da duše poprično neplanirane, odlično mu ide taj prednji aperkat i sada desni, sada je primio ovaj desni polu kroš. Tako je, pa ide Rahimić tim prednjim aperkatom i onda ovoma desni, sada desni aperkat. Još malo mu je podigao kaciku gore, umoran je. Umoren je to, čak i sudija vidi i drži, ne pomenut će ga zadržanje, neće. Čini mi se da ga baš briga što se dešava. Da. Sada Rahimić drži glavu, Beriše i udara ga. Malo pa ne, čudna ovaj, situacija. Beriš uopšte nema snage i onda kad priđe, on se prislonio uz njega, ovaj mora da ga drži da bi se izmakao. Da. Sreća što je špo, da, sada je primio. Ne, ali on je rekao stop, međutim, stvarno ga je držao Beriš. Ne ljutio se, odbacio ga i udario ga sa dva direkta. Evo, Beriš je iz mrtvi. Kraj druge runde. Kraj. Uzbudljive runde, da kažem uzbudljive, ne baš kvalitetne, bilo je zamaha, udaraca, promašaja. Dosta prljavih udaraca je bilo. Držanja, malo se na kraju oporavio Vladimir Beriša. Jeste, i sada je... Ali premalo je, sad se opet umorio, sad je primio opet nekog udaraca. Da vidimo šta će on uraditi u trećoj rundi. Pošto Rahimić deluje dosta svežije, koncentrisanije. Beriša dobija instrukcije iz ugla da radi više tom prednjom rukom. Ja mislim da to isto kažu i, i Rahimiću. I Rahimiću. Pošto obojica imaju duge ruke za svoju kategoriju, sa momci od 56 kg sa tako dugim rukama, svaka čast. I treća runda, da ne kažem da je odlučujuća, najverovatnije da. Sad dobro iskontrirao Vladimir Beriša, malo sam bacio pogled sa strane i primio jedan udarac u nos koji mu je poremetio koncentraciju. Da, i zaperkat. I poremetio koncentraciju i pustilo malo krvi. Da, neće biti brojanje, nego da, pokušat će samo da zaustave ovu krv koja ide Beriši iz nosa. Ma da, kaže, ide, čovjek nije ni doneo. Da. Da, sad silazi to, sad to odmaraju. Ne znam zašto je sve ovo toliko neaktivno i sporo. Ladi se publika, hlade se i borci. Rekao sam
Sada nastavak u treće runde. Pa odmorio se Vladimir, a dobio i savete od trenera, se jedno 50 metara od njega, a pola metra od mene. Tako da... Opet će morati da interveniše doktor. Ne, nastavit će opet. Da. Mislim... Da li uopšte oni imaju rešenje da zaustave ovu krv? Mislim da. Ali mislim da, da. Nije mogao da zaustavi krv, ali sudija je pustio da se borba završi. Ima tu još pola runde. Beriša mora da uključi malo mozga. Ajde da isključi bol u nosu. Kako je počeo ovaj meč ne miriše mi na dobro. Prva borba slobodno je mogu okarakteristati kao dosta loša. I jeste, dosta prljevih udaraca, dosta držanja. Da, sad je jedan dobar desni kroše Beriše. Sada ovo prerasta čak i u uličnu tuču. Ali... Čini mi se da ni sudija ne kontroliše dobro meč. Ne vodi računa, ne uči. Mislim da smo prešli u borbu bez ikakve taktike. Pa ne, sad su oni, da ne kažem, ljuti jedan na drugoga. Diše Beriša na škrge, a čini mi se da zadnje atomi kiseonika vadi iz listova od nogu, da dođu do pluća, do mozga. Šta je sad? Opet problemi sa nosem Beriše. Pa nema više, ovo je kraj borbe, nos je njegov sačuvan. Nije, primio sad još jedan udarac. I kraj borbe. I kraj. Dobro. Poprilično duge borbe. Jeste, a ovo je bilo zvano puk kraj za sve nas, to jest spas za sve nas. Dobro, ovo su mladi borci, ulog je veliki, verovatno je prisutna i trema zbog i ambijenta i prisutne publike. Dosta je sportskih legendi danas ovde prisutno, koji su eto došli da podrže mlade borce, a pogotovo da podrže klub, to je sportsko društvo kakav je Crvena zvezda. Evo mi sad... U svakom slučaju aplauz za obadvojicu aktera. Čekamo da vidimo i zvanično proglašenje pobednika. Sad će da čujemo ko je pobedio.
Odlukom sudija 4:1. Pobednik je plavi ugao. Amel Rahimić. Da, 1-0-2. Da, 1. Lično mislim da je bio bolji, ako mi se dozvoli da to komentarišem. Jedno obaveštenje. Pozivamo sve ljude na upis u Zvezdinu školu boksa na Marakani svakim danom od 18 časova, besplatno za sve do 18 godina. I još jedno obaveštenje da svetsko prvenstvo u boksu počinje 24. oktobra i traje do 6. novembra. Pozdravljamo Nešu Vukovića i Mikicu Antonića, velike poklonike.